I pozdrav svima i danas pričamo o pasivnoj zaradi i gde sve pokušavam da zarađujem vezano za kripto, koji su to sajtovi, koje su to platforme. Pratite ovaj video, za neke stvari smo već snimali klipove, bit će vam u opisu. Ako vam je nešto zanimljivo za šta nije bio video, isto tako napišite u komentarima, pa eto snimit ću ako nekome treba pomoć i naravno ostavite like. Tako da, na početku, jedna od prelepih stvari u kriptu jesu kamate, jeste DeFi, CeFi, cela ta staking ekonomija gde možete da stavite svoje kojine i oni da rastu. E sada opet, čak i ako njihova cena pada, vi ćete deo tog pada nadomestiti količinom kojina. Sad to neće uvek biti profitabilno u smislu da nekada cene brže padnu nego vaš stake koliko donosi, ali kao i uvek u kriptu, ako ste dovoljno strpljivi i naravno ako taj određeni coin ne propadne, bit ćete u plusu. Tako da pokazat ću vam šta sve to radim, gde se sve to stakeuje, štedi i tako dalje i zašto koju od ovih platformi u suštini koristim. Hajde, ovdje ćemo da krenemo u stvari prvo od Celsiusa. Celsius, zašto koristim? Imaju generalno dobar yield za BTC. Znači, ni u jednoj ovoj platformi ja nemam najveći deo coina koji stakeujem. Šta to znači? Dakle, recimo na Celsiusu imam, ja ne znam, valjda 0.1 BTC, možda ni toliko, nisam ni sad ni siguran, imam tu nekdo aplikacije, ali valjda oko 0.1 BTC je tu, stoje recimo na Celsiusu, dakle, nije sav Bitcoin. Jer oni imaju dobar yield konkretno ovde, zašto? Zato što je oko 6% za BTC ako imate manje od jednog BTC. Evo ovo vam, tu vam praktično ovde piše 6.20%, do jednog BTC-a, 3,5% nakon jednog BTC-a. Tako da to vam je taj deo. Plus, vi naravno ovde možete da pozajmljujete novac i tako dalje, ali to je za drugi klip. Svakako poenta je da imaju dosta coina koji mogu da se stakeuju, dobar im je yield isto tako i za ETH, tu mi je na primjer BAT i tako još par nekih tokena, i plus naravno što imaju super ove akcije, ako ubacite 400 dolara, čuvate tamo, dobijete 50 dolara bonusa, što uopšte na tu cifru nije malo. Također imate i onaj life hack što sam pravio kako dobijete 150 dolara bonusa, link dole. Zato koristim Celsius, ali kao i svaka centralizowana platforma, uvek postoji opasnost da se desi neki hack, bilo šta, tako da oprezno i nikako ni u jednu od ovih platformi ne stavljati sav novac. Druga platforma koju koristim je Swissborg. Ovdje imam više novca nego u Celsiusu, jednostavno iz nekih razloga i zato što, da kažemo, poznajem ljude koji su visoko pozicionirani u Swissborgu, imam više poverenja u Swissborg. E sad, ovdje konkretno u Swissborgu je meni USDC i trenutno je oko 7 i nešto otprilike kamata godišnje. Također Swissborg mi je, evo to je možda jedini coin gde mi je možda čak i sav Swissborg tu, zato što je prilično dobar yield i ovo ostalo je onako ok, mada ima bolje na drugim platformama, ali kada ste onaj njihov premium member, oni vam garantuju sigurnost određenog procenta sredstava, znači ako se nešto desi, imate sigurno njihov fond iz koga možete da budete isplaćeni. Također, oni yield vade iz više platforma, pa ako se desi hack na jednoj, recimo od 10, i dalje ništa se nije desilo i nećete izgubiti nikada novac, što je jako lepo. Dosta paze na sigurnost, što se meni sviđa. Druga stvar koja mi se mnogo sviđa je što imate menjačnicu, Celsius to trenutno nema, i ja ako hoću bilo šta da radim, mogu da promenim pare odmah kroz aplikaciju. Jednostavno, transparentno, sve lepo piše, stvarno super urađena aplikacija. I ovdje opet imate neke informacije za šta, kakav akaunt treba da imate da dobijete određene benefite. Naprimjer, ako imate standardan akaunt, ovo su vam neki procenti. Ako imate community premium, znači za community premium vam treba 200 zaključanih Swissborg tokena, dobijate ove procente, a ovaj Genesis je 50.000 tokena, tako da baš puno. I onda dobijete ove procente. Nisu, ajde da kažemo, najveći procenti u industriji, ali mi se sviđa što u ovakvoj aplikaciji odmah imam dostupno da prodam ako želim, što može da bude vrlo, vrlo korisno ako se nešto dešava na marketu i možete relativno brzo da reagujete, da ne morate da prebacujete tokene, plaćate dodatan fee itd. itd. Tako da je to jako zgodno, kao i kod većina ovih sajtova. Odmah imate ovdje kalkulator, znači kada biste ubacili recimo 1000 dolara,
običan nalog, $50 dobijete godišnje, 77 ako ste community i 104 ako ste više od toga. Što znači da recimo imate neki jeftiniji stan, više zaradite od ovoga nego da ga izdajete, a plus vam dostupna sredstva uvek, tako da uopšte nije loše, ovo banke trenutno ne nude. To su te neke centralizovane opcije koje koristim. Imate crypto.com, imate BlockFi, BlockFi ne radi kod nas, crypto.com radi, ali sam ja banovan iz nekog razloga tamo, tako da ne mogu da ga koristim, niti vam pokažem. Tako da, to je eto taj prvi, da kažemo, centralizovani deo. Ajmo malo na decentralizovanije stvari, i ovo su sada neke opcije koje su na Binance Smart Chainu. Dakle, obično imaju istu opciju na Ethereumu, ali tamo je mnogo sve skupo, tako da nećemo to računati. ZeroSwap token koji je dosta skakao, dosta padao, svakako zanimljivo je zato što je 64% stake, što je ogromno, fino zarađuje mesečno, čak i sa manjim ulozima, jer vi opet kad izračunate recimo $1000, 64% je $640 bonusa, što je ogromno. Zavisi opet naravno koliko para ubacite, ali uopšte nije loše za sada. Plus šansa da raste ima je, dakle možda ode dosta više, dokle možda padne, naravno uvek može dosta i da padne, ali trenutno prostor pada je, možda da gledamo nekih 15 centi, to je bio neki low, a opet za rast može da ode malo više, plus dok vi čekate da raste ili da pada, vi stalno zarađujete još. Dodatno, ovdje imate IDO projekte gde možete da upadnete i da dobijete recimo besplatno coine ili da ih dobijete jeftinije pa da ih kasnije prodate na marketu. Tako da ZeroSwap za sada radi ok, a treba biti neke najave, tako da možda bude nešto dobro, nikako nema nikakvih garancija, jel te, ali za sada radi ok, cena jeste drastično pala, ali što ono, ko nije ušao, mnogo bolje ući sad nego na $2, jel te, tako da za sada jako, jako lep stake. Idemo dalje, BSwap, ovo isto bilo u klipu, coin je dosta, dosta pao od kad smo mi ušli, dakle vidite koliko je APY, dakle oko 200%, ali ono se svaki dan ponovo kompaunduje, što je sasvim ok. Oni ovdje imaju jako lepe stvari gde možete da stakeujete razne neke, možete njihov token da stakeujete i da dobijete recimo ETH ili neke druge koje ne vidite i ovde, koji su sve dostupni. Znači ja sad mogu ovde da stavim recimo ovde realnije, pošto imate skoro na svakom ograničenje, mogu da stavim recimo 500, iako ih nemam, ali recimo kada bih imao 500 BSV tokena i ovde da kažem imam otprilike nekih 100% i dobijam stalno razliku tu u Polkadotu, što je možda sigurnije nego BSV koja recimo je to dosta pao. Imaju i neke referale, sve i svašta ovdje ima, tako da generalno ok je projekat, cena je pala, što je generalno dobra stvar, jer ako niste ušli još, bolje ući sad nego na dolar. Mada generalno je sve palo, ali eto, za sada radi ok. Ono što po meni nije dobro je što jako mali volume, i onda to baš nije neka sjajna stvar, tako da pratite i tu situaciju. Idemo dalje, Hot Cross. Hot Cross je slično nešto kao ovaj BSwap, jer isto tako možete da stekujete Hot Cross coine i da dobijete neke razne druge coine. Šta na primjer možda radite? Dakle, vidite, ovdje vam piše objašnjenje, kaže stake Hot Cross get AVAX. Dakle, stekujete Hot Cross, dobijete AVAX, ovo je procenat na godišnjem nivou. Imate ovdje da stekujete AVAX i da dobijete AVAX, pogledajte procenat, fenomenalno. Svi ovi su ograničeni obično na 30 dana, što više ljudi upadne u pool, to će biti manja nagrada, tako da je ovdje fora da uđete čim to izađe, onda najviše zaradite, jel te, na tom brzom na početku. I tako dalje, ima tu svačega, ja trenutno stekujem Hot Cross za Hot Cross. Meni je to sasvim ok, 43%, nemam ja tu ništa nešto. Puno, igramo se malo, dopunjujemo. Ja uopšte nemam problem da u ove stvari uđem svi po 50, 20, 100 dolara, 200 maks. Jednostavno igrate se pa vidite šta prođe. Ako gledate negde na mesečnom nivou, svaki da vam zarađuje $20, $30 mesečno na desetak,
platformi, to je $300 mesečno, što uopšte nije loše. Ako gledate tako, naravno ja imam dosta više na ovim Celsiusu i Swissborgu nego na ovim decentralizovanim, ali ide to pa polako. Dalje, idemo da vidimo šta još imamo na nekim novim platformama. Dakle, evo nas na Anchor. Anchor je vezan za Terra mrežu, dakle Terra, videli ste sigurno Luna token. Ovde sam ubacio nekih $1000, odnosno UST tokena. Gde sam našao UST token, najlakše mi je bilo na KuCoinu. Za ovo, ako želite, bit će klip. Zašto? Zato što stablecoin, ljudi, 19-20% godišnje je neverovatna zarada. Šta to znači? Pa evo nam ovih mojih $1000, godišnje mi to izađe $200. Što znači da je mesečno to $17, što je stvarno sjajno. Mislim, jako dobri procenti, možete kad hoćete da izađete i tako dalje. Tako da je ovo super. Oni inače imaju i neki svoj coin, u taj coin nisam ulazio, možda uđem, ali uglavnom ovo vam je neki jako lep staking za sada na Terra mreži. Isto tako možete da kupite osiguranje, što je jako cool, stvarno dobro odrađeno. Idemo dalje. Imamo ovde situaciju, ovo je Ray, ovde sam malo nekog Raya prebacio, pošto nisam sve jer ga tradujem, gledam da ubacim što više nego sam prebacio za manje više za ovaj klip, čisto da vidite kako to radi. Dakle, eto, nekih 18 Raya je ubačeno i to je, mislim, Radium praktično, coin, tako se zove, full name. I ovde možete da vidite da je oko blizu 28% ovde godišnja kamata, što je isto odlično. Ja mogu da kliknem ovde harvest i da povučem ovu svotu i da opet stakeujem i tako dalje, ali nek se skupi malo pa ćemo je dodati. Tako da to je još jedna platforma. Takođe stakeujem i u walletu Pivix. Ovde možete da vidite da sam eto zaradio nekih 32 Pivixa do sada. Stalno se menja, tu po oko 2 Pivixa dolaze. Bilo mi je jedno vreme ugašen wallet, pa mislim tačno možda vidite ovde period 5. pa 6. pa tek 8. i sad 9. sam opet upalio. Stigne po nešto Pivixa svakog meseca, lepo radi wallet, nije zahtevan što se tiče računara. Tako da kad skupite sve ovo, izađe to mesečno na lepu sumu i treba da pratite tako neke stvari. Mislim, ako govorimo o Pivixu, Pivix je jedan od najnezanimljivijih tokena što se tiče cene, ali to i jeste dobra fora, jer ne može mnogo da padne, a vi stalno skupljate još, pa kad on opet skoči na dolar, dva, tri, i to vam je dovoljno da sva ova zarada bude puta tri, puta četiri. I onda ako ste zarađivali u stvari $10 mesečno, puta tri ispadne 30, pa kroz 10 meseci nije loš bonus. Tako da ja to tako gledam. Znači, nema veze što to sad deluje, ali ću se sad majem za $10, nema veze, kažem, kad skupljate kroz neko vreme, kad skoči opet tržište, može se to iskoristiti. Često mi se dešavalo tako da ima nešto što je $50, pa kad skoči, zaboravim na njega, bude nekoliko hiljada, što je stvarno sjajno. Ukoliko želite tutoriale za ovaj Radium i za ovaj Anchor, pišite dole, snimit ću, mogu to da bude i posebno dva klipa, mislim tako sam i planirao, pošto je Radium je na Solani, a ovo je, kao što sam rekao, na Terra mreži. Tako da, eto, drugari, to vam je to što se tiče ovog klipa, ako vam se dopao, ostavite like i vidimo se u sledećem klipu.